gdje? Zatekla si me. Zatekla si me. Čekaj, sad si mu uhvatila ovako na... Pa ne znam. Ajde, šta za mene parobrod? Šta ću ja da kažem? Šta je za tebe parobrod? Leviću, reci. Parobrod? Misliš da na hrvatskom kažemo parobriod ili tako nešto? Ne, kod nas je parobrod, parobrod. Ne, šta je za tebe parobrod u jednu rečenicu? Ovaj parobrod ili parobrod? Pa super. U jedna reč. Pa to možda bude i rečenica ako staviš tačku posle nje. Ja živim 4 ulice ispod ove i mislim da, a bavim se kulturom, radim u pozorištu i mislim da mi se sve više dopada da svi imamo jedno mesto koje nije izvikano. Pa u Parobrodu sam saradnica, a pre toga bila sam urednica i direktorka Centra za kulturu Stari grad, koja je ovako baza bio za postanak i nastanak Parobroda. Parobrod je nova tačka na kulturnoj mapi, ali ne Beograda, nego ovog regiona, jer upravo ono regionalno je ta dodatna vrednost koju je Parobrod doneo svima nama. Parobrod je brod kulture koji plovi ne samo Starim gradom, nego našim prestonim gradom celim. Nova tačka okupljanja svih starograđana i, da kažem, jedan novi model po kome će, nadam se, funkcionisati kultura u našem gradu. A to znači da nije pokazala neku vrstu onog elitizma naspram umetnika, tako da smo mogli da vidimo neke stvari koje su mogle da se proguraju bez da to prođe neke surove veze, poznanstva. Parobrod je jedan od retkih centara u ovom gradu koji imaju smisla ikakvog. Mesto okupljanja, prepoznavanja i kreativnog ispoljavanja. Ono što je koncepcija Parobroda, to je svakako neko unapređenje kulturnog i umetničkog života ne samo Starog grada, već i grada u celini. Šta je Parobrod za tebe u jednoj rečenici? U jednoj rečenici. U jednoj rečenici. Parobrod je nešto što izbegava brodolom u Srbiji i Beogradu. Pa mesto na uglu ove dve ulice, ali osim toga, mesto koje je uvek izlazilo u susret. Mesto u kome se uvek sve moglo i mesto u kome ništa nije bilo nemoguće kad se raspadalo, a i sad kad je divno. Eto to. Parobrod u jednoj rečenici je ono mesto gde ćemo svi da provodimo leto ako ovde Milena i Zlatko naprave neku super baštu. Ono mesto na koje ćemo da imamo na super koncerte, gde će možda Marko Nastić ponovo da pušta ploče i gde ćemo da gledamo neke super filmove. A ovaj naš Parobrod dok će da otputuje? Pa ja mislim u kulturne vode koje u stvari ovde jako nedostaju. Mislim da je ono, sad sa ovim renoviranjem prava stvar. Super je. Ste bili? Da li u Zagrebu ili u Hrvatskoj uopšte postoje neke institucije ovog tipa? Ja nisam čula za nešto tako. Aha, nešto što je ovako konglomerat svega i svačega. Pa imamo par shopping centara gde imaš kao bowling, imaš shopping, arena, avenue, da. Imaš neke igrice za djecu, a baš ovoga kao kulturnog tipa mislim čak da nema. Ili bar nas nisu zvali. Strava je Parobrod, evo pogledaj ovdje u centru grada. Zlaja i Milena razvaljaju svaka im čas, mislim. Super je mesto, ne znam, čuo sam sad imaju bioskop, to nisam znao da su napravili, tako da... Samo napred. Ovi ljudi koji su uspjeli da naprave od ove jedne zgrade ovo što sada jeste, to jeste pre svega upornost. Parobrod je jedna lepa kuća od reči i misli i umetnosti i muzike. Parobrod je za mene sloboda, reka, Stari Beograd. Reci mi neki sinonim za Parobrod. Reka. Tara i Tis. Šta je Tara za tebe Parobrod? Brod! Kulturna savest i svest jednog grada. Parobrod je naš komšiluk i mi od njega očekujemo da nam bude mnogo lepo ovde. Nije samo moj, već i onih koji u njemu rade. I da je to ono što je najvažnije. I vidim koliko su srećni i koliko tu energiju lepo prenose i na druge. Parobrod je mesto gde mladi treba se okupljaju i da stvaraju nešto zajedno. Brod na kulturu. Koji plovi zahvaljujući kreativnim dušama ljudi. Ploviti se mora. Parobrod sad je novi Parobrod, to je Parobrod 2.0. A šta povezuje stari Parobrod sa novim Parobrodom?
Povezuje taj duh koji je imao i pre renoviranja, u stvari ljubav koju su svi, pa uključujući mene kao deo ovog tima, uložili u ovu ustanovu. Da li možeš da mi kažeš nešto iz starog Parobroda što ti je ostavilo onako baš pečat na duši, pa možeš odmah da se setiš koji to bio? Luster koga više nema i vrata koje su verovatno uništili. Bila je božanstvena pozorišna predstava po Beketu, ne sjećam se imena. Izložba Petra Ilića Ćirila. Da, i radujem se što ima i tih sadržaja za klince i ta baletska hala i videli smo već malu dečicu kako ulaze. Mislim da će biti lepo mesto gde ćemo se svi družiti i mladi i stari. Parobrod 1, Parobrod 2, Parobrod 3 za mene su podjednako dragi, pa kao i sva moja deca. A znaš da ih imam troje. Šta povezuje stari i novi Parobrod? Ljudi. Ideja, ljudi, komšilog. Sinonim za Parobrod. Parobrod je? Nema. Nema? Nema. Parobrod, to je ko svemirski brod, samo malo starije. Parobrod je brod umetnosti. Uzbudljiva plovidba kreativnosti i umetnosti. Oaza za umetnike. Parobrod je jedna super srpska reč od 8 slova. Razvoj kreativnosti. Parobrod je pogon, Parobrod je motiv. Putovanje. Brod. Cool, alternative, lampic, kosmetik. Parobrod je ova zgrada. Mladost, art, kreativnost. Način da se pokreneš kad misliš da nemaš kako i nemaš sa čim. Zabava, ljudi. And a bit hipster, I see a lot of hipster people walking here. Parobrod je sve možno. Moj san. Parobrod je nada. Parobrod je osmeh. Sve. Još jedan prođe dan, uzburkan ko more, duž pustih ulica, svetiljke već gore. Nek srce umorno, željno mirnih snova, sada tiho plovi kroz ovu noć. Sa novim jutrom sve će isto biti, ja to dobro znam. Do novog susreta sa vama, doviđenja. Nek zvuci pesme te ispunjeni setom, sad mirno plove kroz ovu noć. Još jedan prođe dan, uzburkan ko more, duž pustih ulica, svetiljke već gore. Nek srce umorno, željno mirnih snova, sada tiho plovi kroz ovu noć. Sa novim jutrom sve će isto biti, ja to dobro znam. Do novog susreta sa vama, doviđenja. Nek zvuci pesme te ispunjeni setom, sad mirno plove kroz ovo.